Ćao Šeri, gde si? Aha, lepo. Ja sam kući. Upravo sam se vratila iz kupovine. Imam jedno iznenađenje za tebe. Kupila sam sve potrebne stvari za spremanje slave. Šta kažeš? Zar nisam najbolja žena na svetu? Evo, sad ću da ti kažem. Kupila sam puno mesa za roštilj. Idemo na slavu. Ha? Kako misliš ne sme da bude masno? Kako? Mrcno. A šta je to mrcno? Aha, znači, nećemo meso da spremamo. Mora da bude posno. A šta je posno? Nije mi jasno. Uvek mi govoriš kako obrok nije obrok bez mesa, a upravo tog dana kada praviš žurku ne želiš da ga jedeš. Dobro, ne žurku, nego slavu. Pa dobro, okej, samo pitam, nemoj da se nerviraš, samo pitam. Dobro, hoćeš da ti pričam dalje? Aha, da, evo, kupila sam razne sorte lepih francuskih sireva. Poslužite se! Molim? A ni to ne sme da se jede. Ej, jebi ga. Ne sme da bude ništa životinjskog porekla. Pa šta da spremim, Daki? Salatu? Niko nam neće doći u goste. Spremit ćemo ribu. A zar nije riba životinja? Dobro bre, ne ljuti se, samo pokušavam da razumem. Ali, ako je to tako, Daki, što da ne spremim onda neku lepu špansku paelju sa morskim plodovima, a? Šta misliš? Kero! Déjame en paz! Zašto ne? Onda ne znate šta propuštate. Ok, dalje. Šta mogu da spremim, Daki? Da pečem kolač. Aha. Mislim, jedini kolač koji znam da spremim je tiramisu. Ti! A taj kolač se ne peče, nego se stavi u frižider. I uz to je masan kolač. Izvini, ne masan, nego mrsan. Aha, ne kolač za desert, nego slavski kolač. A kakav je to kolač? Znači hleb. A zašto ga zovete kolač ako je hleb? Ej, ništa mi nije jasno, Daki. Ajde dalje. Jel sme da bude desert ili ne sme? Bravo. I kakav desert? Baklave, to mi se sviđa. Mogu ovde kod Marokanca da ih naručim. Zašto ne? Moraju da budu srpske baklave. A gde da ih nađem? Kod Dimčeta Makedonca, na Montreux. Sve mi jasno.
Šta još, Daki? Može i posna štrudla za desert, okej. Štrudel, javol. Ništa nisam htjela time da kažem. Okej, dalje. Nećemo da jedemo samo slatko, valjda. Sarme, važi. Ali posne sarme. Čekaj, samo da nađem neki recept na internetu. Aha. Daki, ovde piše da je sarma tradicionalno tursko jelo. Jesi siguran da smemo to da spremimo? Ne zajebavam te, nego pitam. Dobro, Daki. Reci mi, koga ćemo zvati na slavu? Stvarno? Ali, Daki, to su 22 osobe. Ma gde će oni svi da sednu? Ali čekaj, mi nemamo dovoljno stolica. Kako misliš ti ja ćemo stojati? Ne smemo da sedimo na našoj žurci. Slavi. Jeli? Jesi siguran da smem ja da budem tamo? Šalim se, bre. Dobro, Daki, ima li još nešto? Moram sad da počnem da spremam. Imam da spremam 3 dana. Ko da mi pomogne? Tvoja majka? Ma ne, Daki, zaista nije potrebno. Mogu ja sve sama. Ne mora tvoja majka da dođe specijalno za to. Ma neka, ne brini. Mogu ja to sve bez problema. Ti samo uživaj. A? Da. Ajde, šeri. Imam puno obaveza. Ćao, bizu, vidimo se večeras. Kukulele, šta ću? Je li ovo masno? Nije. Nema šansa da završim sve do sutra. To. Duška, evo Martina ovde. Kako si, draga? Ovako. Treba mi tvoja pomoć. Sigurno znaš da spremiš sarme i da pečeš slavski kolač, jel? Divno, divno. Neću da pričam glasno. Dakijev rođak je zaspao ispod stola. Ma bre, kontuzovan. Neka spava. Samo da mi se ne opet ispovraća na tepih. Pa inače kako je bilo? Pa šta da ti kažem? Došla nam je policija na vrata. Ne zezam te. Komšije su ih zvali zbog buke, znaš? Da, sranje, 150 € kazna. Da, i rekli su nam da ne sme da bude ovoliko naroda u ovako malom stanu. Da, došlo 26 ljudi umjesto 22. Ej, Duška, inače, dobila sam komplimente za tvoje sarme. Hvala ti, ali ja nisam stigla da ih probam. Da, bilo je dovoljno hrane, ali 3 puta sam morala da odem po vino i po pivo.
Ma piju kao Rusi. Duška, pa nešto sam izjebala. Nisam namerno, ali nemoj da kažeš nikome. Pa, htjela sam da spremim bajadere i onda sam stavila puter umjesto margarina. Ma nisam namerno, majke mi. Ali svi su rekli da su izvrsne. Da. Ej, Duška, moram da prekinem, imam brdo sudova. Ajde, čujemo se. I još jednom ti hvala na pomoći. Pa spasila si me. Srce si.